Dame i gospodo, pitanje informacijone bezbednosti uvek je aktuelno za telekomunikacione operatore, njihove partnere i korisnike. Bez bezbednostnih usluga i poverenja u tehnologije nema ni njihovog korišćenja, naravno. U ovoj sesiji pozabavit ćemo se trendovima u oblasti informacijone bezbednosti, rizicima i načinima za njihovo stavljanje pod kontrolu, kao i načinima za delotvorniju saradnju u cilju podizanja opšteg nivoa informacijone bezbednosti u našoj zemlji. Sada ću pozvati na scenu naše paneliste, odnosno učesnike u ovoj sledećoj sesiji. Dakle, pre svega Minu Tomić, Chief Information Security Officer, operatora A1. Izvolite vi lagano, oni će lagano aplauz, tako je. Posebno mi je drago što je danas sa nama, budući da je bila učesnica prve RSNO konferencije pre 10 godina. Tu je i Marko Elazar, koji dolazi iz kompanije Nova Defense, to je Orion Telekoma. Zatim gospodin Viktor Varga, direktor razvoja u kompaniji Unicom Telekoma, kao i Chief Technology Officer kompanije Pulse, gospodin Dejan Mališanović. Ovu sesiju vodi Slobodan Marković, savjetnik za digitalne tehnologije u programu Ujedinjenih nacija za razvoj. Može i tu jedan aplauz. Imajte u vidu. Hvala, izvolite Slobo. Dakle, podsjećam još jednom da pitanja za naše goste možete postavljati i u YouTube chatu. Uživajte. Slobo, pazite na vreme, ostavite dovoljno vremena za pitanja. Hvala vam. Dobro, hvala puno. Na ovoj lepoj najavi ja imamo ovde i lepu ekipu, krajnje relevantno na ovom skupu na kome ćemo da pričamo o cyber security i telekomunikacijnim operatorima. I to je vrlo, kako kažem, muka je uvek, zato što je to pokretna meta, a u mrežama ih ima mnogo. I razlikuju se, kako kažem, aspekti. Korisnici sa jedne strane žele da sve bude bezbedno, znači da imaju neko poverenje dok koriste usluge, a sa druge strane i telekomunikacijni operatori ne samo što moraju da štite svoje mreže da bi pružili te usluge, nego nekad mogu nešto i da zarade na tu temu. Tako da ima zaista tema na pretek, tako da drago mi je što ovde imamo predstavnike telekomunikacijnih operatora i onih koji naginju ka telekomunikacijnim operatorima. Tako da, ajde možda da krenemo od uopšte te kao veze koju sam pominjao između telekoma i cyber security i koliko je to u stvari specifična oblast. Ajde krenemo možda od Dejana. Hvala Slobo. Koliko je to specifično? Pa evo, ja bih napomenuo samo da telekom operatori prolaze kroz jednu tranziciju, znači jedan tranzicijski period od klasičnih telko operatora ka, da kažemo, digitalnim telko operatorima. Znači, taj portfolio usluga se mora proširiti i on je po nekoj prirodi se proširuje na cyber domen, odnosno na usluge digitalnih tehnologija. I kompletan taj skop usluga zahtjeva jedan novi pristup, to je jedan novo polje, odnosno novi ekosistem, gdje je potrebno primijeniti mere zaštite, kako organizacione, tako tehničke mere. Tako da u tom kontekstu bit će sve izazovnije za telko operatore i slobodno mogu reći da ne vidim budućnost telko operatorima ukoliko se ne proširi u ovom segmentu. Znači, ukoliko ostanu na tradicionalnim telekomunikacijnim uslugama poput mobilne telefonije, fiksne telefonije, ISP-a i sl. Znači, to je jedan prirodan sled događaja kako bi provajderi trebali da u kojem pravcu da idu i zato je to jedno veliko polje, odnosno aktuelno polje za izazovno polje za telko operatore gdje će morati posebnu snagu da ulože u tom kontekstu. Šta ti kažeš, Marko? Pa ovako, da, potpuno se slažem sa svime što je kolega rekao, ali sa druge strane telko operatore vidim na jedan malo drugačiji način. Znači, jedan vaše šira, jedan iz telko operatora, tako je, jedan iz sa strane telko operatora, drugi sa strane sistem integracije ili managed security service providera. I ono što ja prepoznajem da je kod telko operatera drugačije, pored toga što treba da pružaju sve servise koje digitalna transformacija nosi, znači i cloud servise, pored konektivitija i neke sisteme integracije i tako dalje, je što su telko operateri maltene jedini koji dolaze do malih korisnika, do fizičkih lica, do kojih niko drugi od ovih velikih koji se inače bave takvim tehnologijama neće doći. I onda ja to negde vidim kao odgovornost telko operatera da pokriju i taj segment tržišta kojim niko drugi ne želi da se bavi zato što mu jednostavno niti mu je isplativo, niti mu je zanimljivo. Tako da to je ono gde ja vidim
i veliki izazov za telko operatere zato što su to rešenja na koja nismo navikli, koja su drugačije od svega onoga što sistem integracije nudi, zato što sistem integracije po prirodi stvari navikli da se bave kompanijama, malim, srednjim, velikim i tako dalje. A kad treba da se obezbedi domaćinstvo, onda tu više niko neće da, niko se ne bavi time. A s druge strane i taj korisnik koji je domaćinstvo, pitanje je koliko je on uopšte svestan da njemu nešto tako treba, pa tu treba raditi i na edukaciji. Ali opet, telko operatere vidim kao jedine koji te security servise mogu da ponude fizičkim licima. Da, Mina, ti si jedna od takvih, mislim, telekomunikacijnih operatora takođe. Slažeš se uglavnom s ovim ili... Apsolutno se slažem, jer u stvari, kažem, osnovno, onaj prvi stupanj problema koji običan rezidental korisnik ima, on je žrtva napada i shvati da je žrtva napada tek onog momenta kad mu nešto ne radi. Onog momenta kad mu nešto ne radi, šta će čovek da uradi, on zove svoj call center. I onda tek kasnije on shvati da je on bio žrtva napada. On prvo oseti da njemu nešto ne radi i on se nama obrati. Sad, okej, okay, kasnije se shvati da je on možda svoje kredencijale uključio u neku kampanju koja u stvari nije bila prava kampanja, nego je bila phishing kampanja i sve ostalo. Ta situacija kasnije razvije. Ali taj prvi kontakt i prvi poziv vrlo često dođe nama. Često dođe i onom malom iskomšiluka koji to sve zna oko računara i telefona i nama. Sad, pošto mali iskomšiluka ne može mnogo da pomogne, mi smo zapravo prva institucija koja se obrati. I tu je naše, kažem, mesto gde i s jedne strane dobra biznis pozicija, a s druge strane i odgovornost, društvena odgovornost da imamo način da podržimo korisnika. Ali to nije u stvari isto. Znači, nisu iste izazovi sa kojima se susrećete vi, sa kojima se susreću drugi korisnici, zar ne? Kako misliš, nije isto? Pa u smislu cyber security a telekomunikacijnog operatora je potpuno drugčije nego cyber security neke male firme. Ne, naravno. Znači, tu postoji čitav niz veličina korisnika. Od toga šta se dešava jednom prosečnom korisniku koji je, ne znam, penzioner, domaćica, do toga šta se dešava malim biznisima, srednjim biznisima i velikim korporacijama koje su takođe naši ono, business to business partneri, koji su uporedive veličine sa nama i ovi koji prolaze, koji takođe imaju neke svoje muke sa, koje imamo i mi kao korporacija. Jer mi smo s jedne strane telko operator i pružamo usluge korisnicima, s druge strane smo naravno korporacija koja mora sebe da zaštiti, koja ima sopstvenih 2000 zaposlenih koji imaju svoje muke, svoje probleme, svoje phishinge i ostalo. Da, pa to sam te da ti pitam, koliko je zapravo operatoru, ako gledaš sa te tačke gledišta, znaš, kao da zaštitiš sebe, lako da razume muke korisnika. Mislim... Pa posao nam je da razumemo da. Muke korisnika. Kako da kažem, od toga živimo što razumemo muke korisnika, a onda moramo da rešavamo i svoje muke da bismo sve zajedno postigli. Dobro, Viktore... Apsolutno. Da se nadovežem, znači, tvoje pitanje je vrlo zanimljivo, zato što generalno mi kao telko operateri smo prvi na meti napada. Znači, od uvek su prvi napad, znači svi napadi da bi došlo do krajnjeg korisnika kome mi pružamo konektivnost, on mora da prođe kroz nas. A onda dolazimo čak i u situacije da kada ne može da dođe do krajnjeg korisnika, zato što mi pružamo zaštitu, onda dođe i kaže, vidi, meni si sada i ti postao legitimna pretnja. Ja ne mogu da ti kažem da prestaneš da pružaš usluge svom korisniku, ali ako ne mogu da dođem do njega, ja ću da zgazim tebe. I mi smo imali jedan takav slučaj pre 3 ili 4 godine i to je bila Lazarus grupa koja je tukla finansijsku instituciju koji smo mi pružali servise i dobili smo ozbiljne pretnje od njih. Danas smo i dalje tu. Ali suština koju korisnici suštinski ne razumeju je isto kao i za cloud, isto kao i za sve druge servise. Telko operator mora da štiti svoju infrastrukturu da bi on mogao da funkcioniše, a samim tim mora da štiti i mene zato što sam i ja deo te infrastrukture i onda ja o tome ne moram da razmišljam i ja sam zaštićen. Što u principu nije tako. Mislim, svi telko operateri imaju ono što im je korporativna infrastruktura, a s druge strane ono što je kor mreža. To su sve... To su različite infrastrukture i na različite načine se i štite. Ovo što je korpo infrastruktura, to je isto kao i u bilo kojoj drugoj korporaciji, samo zavisi od veličine. Ali ono što je specifično je kor mreža kroz koju prolazi sve ono što zapravo dolazi do krajnjih korisnika. I tu izazovi jesu drugačiji. Da, jasno. Viktore, kako ti vidiš tu poveznicu
Između... Pa kolege su manje više odgovorile, odgovorile su na to pitanje, ja se slažem sa tim odgovorima i da, smatram da su telekomunikacione kompanije su nekako prirodan saveznik, kažemo i njihovih klijenata kao fizičkih lica i pogotovo srednjih i malih preduzeća. Znači, apsolutno je jasno da je cyber security univerzalan problem, da ti problemi mogu imati fizička lica, problemi mogu imati male kompanije, ne znam, troje zaposlenih ili velike organizacije. Naša kompanija prirodno radi sa velikim sistemima i to je potpuno drugačiji mindset nego u malim firmama. Ali sa druge strane, upravo tu postoji dobar kontakt između telko operatera i tih korisnika. Zašto je dobro praviti istraživanja? Sad ja ću se pozvati na to. 2022. je urađeno istraživanje RSN-og zajedno sa RATEL-om i radu istraživanje bezbednost korisnika interneta. Na DDC-u si ti prezentovao te rezultate. Utišao sam telefon, ali zvuči. I tu je sad bilo dosta pitanja, ali bilo jedno možda onako interesantno pitanje koje daje dobru sliku. Ko je odgovoran za našu bezbednost? I sad ja smatram da je, verovatno ćete se složiti, da je jedini pravi odgovor je da smo svi sami odgovorni za našu bezbednost. I statistički 14% ispitanika je dalo samo taj odgovor. Da, dok je sa druge strane 37% ispitanika je dalo odgovor da su to upravo pružaoci internet usluga. Tako da to je dobar refleksiji pokazatelj toga da i sami korisnici vide telekomunikacijone kompanije kao saveznike, kao neke koji mogu da im pomognu. Na mene je to ostavilo baš onako snažan utisak. Uopšte nisam očekivao to, ali mislim, znaš... Realno govoreći, ko će da te sačuva ako nećeš prvo sam sebe. Ali okej, realna situacija jeste takva da svet u kome živimo je sve kompleksniji u tom smislu broja interakcija različitih koje imamo i kanala preko kojih vršimo sve te interakcije, uključujući i digitalne. I prosto to je jedan veliki lanac ili veliki broj velikih lanaca u kome svako mora da učini neki deo kako bismo podigli opšti nivo bezbednosti. E, ali sada zanima me, Dene, pošto vi ste svi ste na izvoru problema. Svi znate šta se dešava i koje su stvari problematične, ali zanima me da li možda prosto napravimo neki ček, da li možda tu ima još nešto što je što onako se izdvaja možda, osim DDoS napada koji bi čovjek očekivao, osim ransomvera koji su onako dosta česti kao pretnje. Šta, čega tu još ima? Ja mogu ispred kompanije koja se bavi cyber securityjem i kolege, naravno, kao telko operateri, da istaknu da su DDoS napadi, da kažemo, najčešći oblik napada koji se dešava u telko sistemima, zato što telko operatori pružaju najveći broj digitalnih servisa, odnosno najveći su provajderi tih servisa koji se hostuju, publishuju ka vani. Ali ako povučemo analogiju sa, da kažemo, ratovima, DDoS napad je jedan vid artiljerijske pripreme za nešto veće. Tako da u pozadini DDoS-a možemo očekivati i druge vrste napada poput phishinga, poput email kompromisa, poput krađe identiteta, kredencijala, podataka i sl. Znači DDoS napad prouzrokuje, da kažemo, onesposobljuje servis, nije dostupan više i otežava rad tog servisa, međutim u pozadini uvijek treba posmatrati i drugi kontekst. Pored DDoS napada u telko industriji smo svjedoci sve češće SMS phishinga, i svi smo dobili možda neki SMS skorije vrijeme, da prijavimo se na neku poštu i slično. Imamo phishing napade, to je poziv, pogotovo se targetira na osobe od značaja u organizacijama, to su dali izvršni direktori i slično, gdje mogu dobiti značajne informacije. Naravno, to su najčešće, da kažemo, tehnički napadi koji se dešavaju, iz njih proizlazi mnogo drugih podgrupa, i ne trebamo zaboraviti možda neke organizacione segmente koji se dešavaju, problem to je supply chain, jer svi smo mi, kao što su telko operateri, pružavci usluga kao klijentima, bilo da je privreda ili fizička lica, mi kao provajderi, sve to je jedan, da kažemo, supply chain, odnosno lanci snabdevanja, pogotovo tu treba obratiti pažnju ko su nam sve lanci snabdevanja, ako uzmemo primjer samo pagere, naravno kako da dođemo da je tu došlo do problema u lanci snabdevanja.
ako ne provedemo sve mjere. Znači, sve su to neki segmente gdje bi stvarno trebali, da kažemo, obratiti pažnju. Ima tu još dosta tehničkih napada, ali ovo su, da kažemo, najčešći koji se dešavaju. I kao što su kolege naglasile, u nekom konceptu zaštite telko operatera, poseban fokus se stavlja na zaštitu infrastrukture, da kažemo, korporativne u telko sistemima, a poseban, da kažemo, koncept arhitekture se pravi ka klijentima, odnosno servis koji se pružaju ka krajnjim korisnicima, bez obzira da li su to fizička lica ili pravni lica i tako dalje, jer telekom operateri su nosioci značajnih servisa, ne samo ka privredi, već ka odbrani, policiji i slično, što je vrlo, vrlo bitno i za nacionalnu bezbjednost. Jasno. Mina? Objasnio da je vrlo, mislim da je potpuno ono pregled u krug svega što postoji. Jako je teško nešto dopuniti, zapravo je sve rekao, ali ono što mu bi ja posebno stavila akcenat je krađa identiteta. Jer cela ona stara priča o bezbednosti koja se dosta svodila na mrežnu bezbednost, ne znam, firewallovi i ostalo je u poslednjih 10 godina, ali posebno u poslednjih 5 godina praktično potpuno pala u vodu, jer vi sada imate ono work from anywhere i work from anywhere i život koji je bilo gde vama praktično uglavnom na telefonu, ali i na drugim prenosivim uređajima tipa tableti, laptopovi, ali uglavnom na telefonu vam se nalazi ceo život. I tu imate ne samo jedan digitalni identitet, imate puno digitalnih identiteta, od banke, od aplikacija gde ste ulogovani za sve i svašta, i sve to je zapravo meta napada. I zapravo svi napadi potiču na neki način od krađe identiteta koja se kasnije u nešto dalje širi i nekako mislim da je tu ono, Gordijev čvor koji je najteže raspetljati i gde se ljudi najviše hvataju. Da. Tako Viktor, da to je, ja mislim, za sve ovo što je on rekao, samo da pojačamo krađe identiteta. Eto. Šta ti kažeš, Viktor? Kažem, isto se slažem se sa kolegom da je dao jako dobar pregled toga. Kažem, generalno, naravno, onakve kakve sisteme imamo i tamo gde nam je fokus na nekom delu sistema, svakako u tom segmentu se dešavaju napadi, u smislu kod telko operatera svakako je to između ostalog infrastruktura, pa se dešavaju napadi na infrastrukturu. E sad, ja bih opet, ako bi trebao nešto da istaknem, ja bih istakao domene u prevare u socijalnom inženjeringu, znači različite vrste prevara. Upravo ovo što je Mina rekla, tehnička sigurnost mreže, ako pričamo, ne znam, o firewallovima, da, zatvorit ćemo mrežu, uvode se zero trust servisi, imamo rešenje za odbranu od DDoS napada i to se, kažem, neću da kažem da se relativno lako rešavaju, ali se rešavaju. Postoje tehnička rešenja koji su zrela, pitanje je li koliko sredstva za to treba izdvojiti, ali mislim da smo i dalje najtanji u domenu nekih prevara. Naravno i tu tehnologija može da pomogne, može da, ne znam, dolazi neki mail, može da se isfiltrira neki mail, ukoliko postoje parametri da se to isfiltrira, ali uvek su napadači mudri, je li za jedan korak ispred, a nažalost korisnici naših sistema ni dalje ne poseduju dovoljnu svest kako treba odgovorno da koristimo sve ovo digitalno oko nas. Marko. Marko. Ajde, ja ću da ponovim takođe. Slažem se sa svime što su kolege pre mene rekle, sa jednim malim izuzetkom iz perspektive telko operatera, DDoS napadi, port scanning i tako dalje, nama to više nekako nisu napadi, to je svakodnevnica u kojoj mi živimo već godinama unazad. Ako se to dešava svaki dan i ako je to ono konstantno stanje, to onda naviko si, više nije napad. Sve ovo drugo jesu napadi. Ono gde mi vidimo izazove su sa jedne strane nove tehnologije koje dolaze i sve veće upotreba veštačke inteligencije u napadima koji zapravo služe za krađu identiteta ili čega god drugog, a sa druge strane je nerazumevanje i dalje jako veliko nerazumevanje korisnika. Znači, postoje slučajevi, daću banalan primer za neko plaćanje gde će banka korisniku da izbaci upozorenje da to što on želi da plati vrlo verovatno nije legitimno, da mu je nešto kompromitovano, da proveri sa time kome treba da plati do korisnika, sve to lepo izignorišu i samo kliknu. A šta ti znaš? Hoću da ga sklonim sa ekrana. Hoću da te sklonim sa ekrana, tako je i plati. I sva ta tehnologija koju ćemo mi da upotrebimo da
korisnika zaštitimo ukoliko on bude onako ignorantan ka svemu tome i kaže, ma šta vi znate, šta je to meni bitno i ako mi ukradu nema veze, ja nemam ovde nikakve poverljive podatke koji nekome mogu nešto da znače i tako dalje, kada pričamo o fizičkim licama, ne o kompanijama. Sve dok je stanje takvo, šta god i mi i kao telko operateri ili kao sistem integratori, odnosno firme koje se bave cyber security, nudili korisnicima, to neće biti interesantno sve dok se ne opeku prvi put. A ja bih nekako voleo da ovo bude slučaj gde nećemo ono glavom kroz zid, pa desilo mi se, pa ću sada da se češem, nego da ipak se ta svest malo podigne da se zaštitimo pre nego što nas nešto čačne. E, a znaš zašto sam tebe u stvari ostavio na kraju ovog segmenta? Zašto hoću ti pitam ovo sledeće pitanje? A ajde, to je, pitanje. Pošto znam da ti voliš da, mislim, kao kažem, možemo sad svi da pričamo, ja bih hteo stvari da vas pitam koje su to dobre prakse koje smo mi imali u poslednje vreme, ali još više koje su one loše bile. Pa ajde ovako, ja ću da ti preformulišem to pitanje. Znači, ajde, ja ne volim da pričam šta radimo loše ili šta smo radili loše. Dobro. Ja volim da pričam šta radimo dobro i volim da kažem šta možemo da radimo još bolje. E, može. To je nekako mi... Dobri reframing, okej. Okay. To je okej. Okay. Znači, šta smo radili dobro, svi smo se trudili da na neki način podignemo svest korisnika i da im pružimo rešenja koje će obezbediti ono kako ja volim da kažem, da im sutrašnji dan bude bezbedniji ili sigurniji nego što je današnji. Ono što takođe volim da kažem u rečima, i ovde postoji jedna lepa igra reči koja je s druge strane i malo nesrećna, cyber security ili bezbednost ili kako god da nazovemo, kakvu ti metriku možeš da staviš na bezbednost? Jel pa možeš? Svakom je drugačije. Ne možeš nikakvu. Na bezbednost ne možeš. Bezbednost je suštinski osjećaj. Ja mogu te pitam, jesi ti osjećaš bezbedno? Ti ćeš da kažeš da. Ja ću te pitam koliko, ti ćeš da mi kažeš e pa 84%. Da, nemaš ti tu 84%. Ti imaš samo subjektivni osjećaj, ja sam bezbedan ili nisam bezbedan. Taj osjećaj može da dođe iz dva razloga. Jedan je da će da budeš, kažeš, pa neće mene, što je većina toga. Ja nikome nisam interesantan i zato sam bezbedan. I ti recimo kada se šetaš Beogradom ulicom, ti se osjećaš jako bezbedan zato što znaš da je to okruženje jedno koje je bezbedno, koje na neki način brine o tebi, da se ne dešavaju incidenti i tako dalje. Idi u Rio, prošete se kroz neku favelu pa da vidim koliko ćeš da se osjećaš bezbednim. Onaj ekosistem koji mi gradimo je to što treba da pruži taj osjećaj bezbednosti. U taj ekosistem ide i edukacija korisnika. S druge strane su to servisi koje pružamo i uglavnom, ja ako se ne varam, mislim da ste vi bili prvi koji ste pustili za fizička lica, i to je bio fantastičan početak. Donio je fantastične rezultate, ljudi su to krenuli da koriste, ljudi su počeli da pričaju o tome. Ono što ja vidim da možemo bolje je da takva rešenja možemo da unapredimo na tehnološkom nivou. I tu onda dolazim do jednog jako velikog problema koji verujem da svi mi imamo, mene to lično boli, a to je kada tehnika sa jedne strane napravi rešenje i onda pre nego što to treba da se lansira, to onda odu neki marketing i onda i marketing od toga napravi 100% zaštitu. Znači ti sad ovo ako uzmeš, pa ti si siguran, prijatelju, tebe nema, a to košta samo 99 dinara. I ti si 100% siguran. I više ti ništa ne treba. I više ti ništa ne treba. Tako je, ne moraš. I onda kad to uzmeš, pa klik će, prijatelju, do mile volje na šta god ti poželiš, ja te štitim od svega. Taj problem u predstavljanju široj javnosti realnost, svi imamo i sa njime se jako teško borimo. To je jedna stvar koju možemo da radimo bolje, da malo budemo transparentniji i otvoreniji, zato što će korisnici onda razumeti da rešenje A nije isto kao rešenje B, da postoji neka diferencijacija i da u odnosu toga kolika je njegova svest da će birati jedno ili drugo, ali on mora da zna na osnovu čega vrši taj izbor, a da to ne bude samo cena. Što znači da to što bolje možemo da radimo je da možemo da unapredimo takva rešenja koja su, opet prvenstveno pričam o fizičkim licima, zato što je to ono gde su telko operateri jedinstveni u odnosu na druge sistem integratore. Da se takva rešenja unaprede, da se podignu na jedan viši nivo i da probamo da štitimo korisnika celokupno. Šta to znači? Evo, probaj da zamislite situaciju gde ćete od
onog uređaja koji dobijete od telko operatera da vam kao korisnički uređaj, router, Wi-Fi, šta god, gde će taj uređaj da postane jedan kao, da ga nazovem security device, da ne pravim paralelu između drugih uređaja. Što znači da sav saobraćaj koji prolazi taj security device će na neki način da bude zaštićen. To će onda ti štiti i televizor, i pametni frižider, i kameru, i usisivač, i ne znam ja šta. Ali da to opet ne bude na nekom elementarnom nivou kao što su to postojeća rešenja to radila, nego da ipak tu postoje malo napredne tehnologije da to može da prepoznaje različite aplikacije, da može da prepoznaje šta su phishingi, da može da prepoznaje šta su command and control napadi i tako dalje, i da onda, jer se jedino na taj način zaštita povećava na nešto što ima smisla. Telko operaterima to s druge strane donosi silne benefite. Mi smo pustili relativno skoro u testnu fazu jedan takav servis. Razvijali smo ga mnogo dugo, ali finalna faza testiranja trajala oko godinu dana. 200 korisnika, 7 dana, s obzirom da je to blokirano na korisničkoj opremi korisnika, preko 1 terabajt prljavog saobraćaja nije prošao kroz našu infrastrukturu. To je ogromna ušteda. Tako da sigurno možemo još mnogo bolje. Da bi uradili bolje, treba više da sarađujemo svi zajedno. Da, jasno. Ja sam, vraćam se opet takođe i na ono što si ti rekao, ali i na ono što je ona vrednici istraživanja pokazalo. Znaš, da to je da, znaš, kao ti kažeš, kao neću da pričam šta ne valja. Pa slušaj, ne valja to što ljudi, na primjer, ne prave backup. Znaš, ne valja to što ljudi, na primjer, čak i kad imaju u firmi neku, ne znam, kao zahtev, aktu informacijom bezbednosti, ne testiraju procedure, znaš. I onda ono, kao imaš backup koji ne znaš da li si testirao, imaš proceduru koju nisi uvežbavao, znaš. Tako da, Bolje da ne pričamo, to bolje nemoj tu. Don't go there. Molim te, nemoj tu. To je mrtvo slovo na papiru u većini. Ali mislim da je dobra i ova stvar koju si rekao vezano za evoluciju tih usluga koje daješ korisniku, jer ono što je pre bilo možda kao filtriranje na nivou DNS-a više nije dovoljno. Znaš, DNS over HTTPS i šta si uradio, znači, na primjer, ti da bi se zaštitio, ti moraš da vidiš to od čega se štitiš, što znači da moraš da imaš jako granularan uvid u saobraćaj tvog korisnika. I to zahteva mnoge stvari, između ostalog zahteva možda i jače u snagu tih uređaja koji su, ne? I ne toliko. Ne toliko. I ne toliko. Uglavnom sve ovo što smo mi razvijali može da se spusti na postojeću opremu. Dual je sa jako malo investicija, ali sa puno češkanja po glavi kako to, šta to zapravo treba da radi i kako to zapravo treba da radi. I kako ćeš ti korisniku da objasniš da kada je sajt definitivno maliciozan, da on na njega ne treba da ode. Da ne treba da skloni to upozorenje sa ekrana. Da ne treba da skloni to, da, skini mi se sa ekrana i idem dalje. Okej, okay, Mina. Vi zapravo imate dugačku tradiciju nuđenja nečega korisnicima i zaštite korisnika i tako dalje. Odlično. Najdužu. Jednostavno, postoji ogromna je razlika od momenta kada je onog početnog koji sam spominjala, gde čovek je u stvari žrtva napada i ne zna da je žrtva napada, nego dolazi da se žali da nešto ne zna, i skok do onog momenta kada sam plaća uslugu da bi se štitio. To je u stvari krucijalan skok, da vi shvatate da ste pod napadom. Onog momenta kada ste vi izabrali da imate uslugu da se štitite, to znači da vi to prihvatate. Nije samo poenta u tome da vas neko štiti, nego i u tome da vi zaista prihvatate da na neki sajt nećete otići, bez obzira što vam možda deluje primamljivo, zato što vas neko opominje i nešto opominje da je to stvar bezbednosti. Tako da u tom smislu edukacija korisnika da je to potrebno, da im je to način da sačuvaju svoju, u krajnjem slučaju, imovinu, digitalnu imovinu, je ključan moment. E sad, kada smo taj moment prevazišli, onda možemo da pričamo i o naprednijim tehničkim rešenjima i zašto je jedno rešenje bolje, a drugo možda slabije. Možda je neko drugo rešenje skuplje, možda je možda komplikovanije za upotrebu, možda nije za svakog korisnika. Svakako nije ista usluga koju ćete dati da vam koristi dete ili je usluga koju ćete dati korisniku kao što je Marko, recimo, koji očekuje da to bude potpuno advanced. Tako da u tom smislu treba razvijati različita rešenja za različite tipove i segmente korisnika. I kako vam ide to?
Mislim, ono što je podatak je da je otprilike trećina korisničke baze koristi ovaj NetProtect uslugu, što je zaista fenomenalno. To su oni ljudi koji su zaista na velikom nivou svesti da to žele da koriste. Da, u stvari i podaci koje vi stvari povratne podatke od i analitika podataka je isto korisno u tom smislu. Apsolutno. Dobro, šta kažeš ti, Viktor? Pa svakako, ja bi se nadovezao za ovo što je baš Mina rekla, da usluge treba da se razvijaju za tipične korisnike. I tu se, kad kažem, opet vraćam u ovu našu inicijalnu priču da kako su telko operateri prirodni saveznici, pre svega SMB korisnika i fizičkih lica. Ovaj primer što se tiče NetProtecta, mislim, inače, Unicom Telekom sarađuje sa A1, mi smo isto partner za neke security servise. Sad samo da tu kažem, što se tiče tog NetProtecta, zaštite fizičkih lica, to nije naš servis, ali taj servis je svakako za pohvalu, zato što je kreiran tako da neki vid zaštite, mislim sad ovde kažem namerno, neki vid zaštite, zato što isto ne postoji, ne možemo napraviti uslugu koja će nas 100% zaštititi, i što je nešto složenije, to naravno ima veću cenu i tako dalje. To je jedna fantastična usluga koja ima prilagođeni price tag i shodno tom price tagu omogućava neki vid zaštite. I to je stvarno u ovom domenu, kad ovako razgovaramo, to je jedna fantastična usluga. Unicom Telekom, nama su, kažemo, prirodni korisnici, su velike kompanije, ako pričamo o finansijskim institucijama, finansijske institucije imaju svoje regulatore, narodne banke, imaju legislativu i tako dalje, tako da oni, čak i da nisu svesni, a jesu, oni moraju neke mere da uvode. Isto tako, imaju svoje security timove, imate sagovornike koji vas razumaju, s druge strane možda imaju neke, kažem, probleme komunikacije sa menadžmentom da negde treba uložiti, ali vas razumeju. A sa druge strane, kada odete na sastanak u jednu privatnu kompaniju, pa neka to bude, da li tu ima 5 zaposlenih, ima li 200 zaposlenih, i pričate tamo sa gazdom, i to je potpuno drugi način komunikacije, kako ćete vi predstaviti taj servis, kažem, počevši od toga, kao da ja imam tamo antivirus, šta će meni drugo, daj ti meni 100% sigurno, onda kažem da li je to prodaje, da li je edukacija, ali to mora da se predstavi na taj način, i to najčešće, kažem, ono ide veoma slikovitim primerima, kažem, opet one te banalne stvari, onda kažem dođemo do toga da i backup i sve ostalo, da, pa jeli neko stavi hard disk pa backupuje, pa onda ransomware jeli zaključa i te fajlove na disku i tako dalje. Kada smo mi kreirali servise, onda smo se upravo vodili ovim nekim načelima. Generalno, opet, kad tako treba nekom direktoru ili nekome ko ne razume tematiku predstaviti, ja obično kažem, sad, bezbednost je kao da imamo neki zid, i sad na tom zidu imamo neke rupe, imamo neke velike rupe, imamo neke male rupe. I sad, šta je naš cilj? Nikada nećemo taj zid u potpunosti moći da zapušimo. I to mnogo košta, pogotovo one male rupe da se napune, ali nam je cilj da zapušimo one velike rupe. I tu su opet prilagođene usluge koje su generalno targetiraju neke univerzalne rizike. Da budem tu konkretan, kažem, kad pričamo o univerzalnim rizicima, to je neka opet zaštita radne stanice, zaštita email kanala kao najdominantnije kanala gde dolaze, kažemo, od raznih malvera, znači tehničke pretnje do raznih prevara, do mere koliko se tu može zaštititi. Dejan? Pa ništa, evo, iz jednog drugog ugla, drago mi je da telko operateri idu u tom pravcu i da je segmentirano tržište u odnosu na fizička lica, na privatne kompanije, na javne kompanije, da se radi zaštita, da kažemo, end usera na nivou mobilnih device-a, network uređaja i slično, do digitalnog potpisivanja. I zašto je to tako? Zapravo, vraćam se opet na neki početak priče kako su telko operateri u nekoj tranziciji. Imamo jednu tranziciju, odnosno tržište koje se mijenja. Imamo sasvim druge potrebe. Nekad smo kupovali automobil bez klima uređaja. Danas neko, ako nam ponudi
to je suludo. Tako da i telko operateri kao jedinstvena tačka gdje klijenti gađaju, pored tradicionalnih usluga, znači klijenti su navikli na svoje telko operatere i logično je da će tu tražiti i dodatak te, da kažemo, cyber security zaštite za kompletno. Ne znaju ono što im treba. Treba da zaštiti telefon, nema pojma kako. Samo da zaštitim, ne interesuje me koji je vendor, idem kod svog provajdera. I to je dobar put kako su provajderi počeli, jer postavit će se novi baseline, da kažemo, nova osnova tih potreba tržišta, koji nivo security se mora pružiti. Nekad je to bila možda dodatna usluga da kupimo endpoint zaštitu, već to postati, da kažemo, možda standardan nivo zaštite koji svi očekujemo da dobijemo, da li uz mobilni uređaj, da li uz neki fiksni ili tako dalje. Tako da, s te strane, da kažem, vrlo mi je drago, pogotovo i u industriji koju radim, da, jer vrlo je dinamična, mijenja se, tržišta se mijenjaju, imamo i globalne probleme s kojima se susrećemo i u odabiru vendora i slično, tako da, evo, svaka pohvala iz ovog ugla, tako da, i radujem se, jer pogotovo imamo jednu opet saradnju u tom lancu, da kažemo, snabdjevanja, održavanja i telko operatori, i sistem integratori, i servis provider organizacije koje se bave u tom domenu, tako da je ta jedna komplementarnost neophodna da bi se ispunili sva ta očekivanja tržišta. Jer se očekuje, da kažemo, jedna agilnost, to je nešto što nas čeka u narednom periodu i svim ovim globalnim previranjima, tako da, kažemo, ko bude inovativniji, ko ponudi, da kažemo, inovativnija rješenja pristupačnija klijentima kojim to brzo realizuje, dobija bitku na tržištu. Tako da. E, pa to pominjao si malo pre i partnerstva i ovaj... Može, znači, ako se vratimo korak unazad, pa i suštini tvog pitanja, to je šta radimo loše ili šta možemo da radimo bolje. Znači, voleo bi da se nekako dogovorimo svi zajedno šta nam je to zaključak, šta možemo da radimo bolje. Ja se slažem, postoji strašno puno toga što smo uradili odlično. I kada pogledaš sva međunarodna istraživanja, Srbija je jako visoko kotirana kada se radi o sajber bezbednosti. Odlično si podsjetio. Tako je. Mi smo uvek u vrhu negde. Jesmo, ali ajde da vidimo. To je s jedne strane regulativa, pa to mahom zbog toga. Ali sa druge strane, hajde da vidimo šta mi kao zajednica možemo ipak da uradimo još bolje, zato što ako nastavimo ovim tempom, plašim se da uskoro neće biti dovoljno dobro, zato što je naš tempo prilagođen onome kako su se stvari razvijale do sada i kako su se napadi razvijali do sada. Razvojem novih, pogotovo upotrebom veštačke inteligencije koja menja igranku potpuno, napadi, njihova kompleksnost, brzina, učestalost, frekvencija, količina napada, mete, sve će eksponencijalno da raste. Ako mi ovim tempom kojim smo razvijali zaštitu i servise do sada nastavimo, ovo će vrlo brzo da nas pregazi. To je ono čega se ja lično plašim i to je ono zbog čega se toliko i trudimo da napravimo rešenja i plasiramo rešenja koja su možda za ovaj trenutak, za danas, su možda overkill. Možda za danas one za prosečnog korisnika su zaista overkill, ali za 6 mjeseci možda neće biti ili za godinu dana. A ako ga korisnik nema u tom trenutku, tada kada se desi je kasno da ga traži jer se napad već desio. I sad hoćeš da dodaš na što je? Da. Da, možemo da radimo bolje, edukaciju možemo da radimo bolje. Jer u stvari edukacija je naš posao, edukacija korisnika, ali kad kažem edukacija korisnika, to je zapravo edukacija celog našeg okruženja. Jer upravo to, AI dolazi i ako ste nezaštićeni, ona priča neće mene, ne prolazi. Jer on ide i sistematski traži onog ko je najslabiji. I tu je priča potpuno okrenuta, zato što ne postoji više neće mene. Da, hoće mene ako nisam zaštićen. I to je to. I to je 100%. Vi postavite bilo koji honeypot, svi živi će se na njega nahvatiti. Nema uopšte, honeypot nema svrhu više, zato što 100% će doći. Samo možete da merite vreme, da li će biti nedelju, dve ili 3 mjeseca, ili sati za neke stvari. Jako je važna edukacija, jako je važno razumevanje, jako je važno razumevanje stanovništva. Upravo ono što je Marko rekao, ne postoji 100% zaštita. Ne postoji način da vi nekome, evo ja ti sad dam moje rešenje i nema glava da te boli. Ima da te boli glava, boleće te glava ako se time ne baviš. Znači radi se o razumevanju toga kako stvari funkcionišu, kako rade i kada o tome govorim, pre svega mislim na naše mlade korisnike. Jer oni znaju,
oni mnogo koriste tehnologije, oni mnogo toga mogu da razumeju i žele da razumeju i potpuno se zapravo, s godinama se potpuno menja i to kakav je prosečan korisnik. Prosečan korisnik sada sve bolje zna tehnologiju zato što dolaze nove generacije koje su uz tu tehnologiju odrasle. Tako da menja se, mnogo se menja ekosistem. Ja moram da se nadovežem. Jedino što meni daje neko ono, kako da kažem, svetlo na kraju tunela je upravo ovo što si ti sada rekla, da se prosečan korisnik menja i da su ove novije generacije koje dolaze, s obzirom da oni uz to odrastaju, a nisu ga dobili kao odrasli ljudi kao mi, da su mnogo svesniji i mnogo oprezniji. E, sa druge strane, možda je to moja iluzija, pa ili ja to želim tako da vidim, ali ono što nigde nisam uspio da vidim je istraživanje koje bi reklo koliko su novije generacije svesnije šta im preti nego mi i da onda, da se, ako nisu svesnije, da se na vreme radi na toj edukaciji. Mislim, imam primere i da jesu i da nisu, ali to su opet samo moji primeri. Da, možda je to dobar materijal za novo DIC istraživanje. Tako je. Pa je, to bi bio odličan materijal. Da, ja mislim da bi svaki roditelj voleo da vidi da li njegovo dete svesnije nego on, za neke stvari. Pa ja mislim, znaš šta, ne znam, znači da uradimo istraživanje, ali mislim da bi se pokazalo upravo ovo što kažeš, da smo mi kao stariji svesniji nekih stvari, a da su oni svesniji nekih drugih. Da. Ovo ti super ideja. Da, to je baš interesantno. Ali hvala ti puno što si mi vratio na moju omiljenu temu, taj ticking the box, znaš. Jer nedavno je baš bilo, ne znam, po IT-u listi, ali i pre toga, na primjer, ovo estonsko istraživanje cyber security, mi smo uvek bili, neću kažem pri vrhu, ali ekstremno dobro smo se kotirali. Ali ti tu prosto imaš gut feeling da tu nešto nije kako treba. Zato što, znaš, kao, nemaš ljude, znači, ako imaš ljude koji su čak i odradili taj ticking the box, nemaš dalje, znaš, na primjer, nemam pojma, koliko ljudi radi u ministarstvu, kao, ne znam, ili u Ratelu, znaš, inspekcije vezano za cyber security, znaš. Pa kao, da ne kažem sada. Razumeš? Ali hoću da ti kažem... Inspekcija vodi dalje od toga da ti pogledam papire ili ću nešto i tehnički... E pa to hoću da ti kažem. Znači, mi smo ispunili formalni uslov zbog koga, koji je, ne znam, IT ugledao i tamo smo doneli zakon i formirali sektor. A sad to što u nekom sektoru X radi, znaš, dvoje ljudi, to kao, znaš, žalim slučaj. I ista stvar je i sa masom drugih stvari. Znaš, imaš aktu informaciju o bezbednosti, ali ne proveraš backup i tako dalje i tako dalje. Da ne idemo sada tamo. Da. Kao i sa svim ostalim stvarima. Imamo odlične zakone koji se ne primenjaju. Pa, ali tu uvek mora da se ide dalje. Uvek mora da se, posebno u ovoj oblasti, mora da se gleda. Statistika često zaista možda bude vrlo varljiva. Evo, ako mogu da dodam samo što se tiče zakona informacijne bezbednosti Republike Srbije. Lično sam učestvovao sa kolegama u, da kažemo, u auditima, odnosno kontroli organizacije operatora značaja. Zakon je okay, koji je u primjeni, nacrt novog zakona je takođe u izradi, mislim da bi trebalo biti usvajanje, nadam se, uskoro. Ono što se na terenu može primijetiti u organizacijama, neke organizacije čak nisu ni svjesne da trebaju da su oni ti operatori koji treba da primenjuju taj zakon, odnosno u suštini zakona je izrada akta i primjena tih mjera, da kažemo tehničke organizacije, upravo ovo o čemu pričamo. Ili možda mi previše primijenimo te neke tehničke mjere, međutim, one nisu operativno učinkovito. Ono što si ti napomenuo, ok, imam backup, nešto se backupuje, dobro, odlično. Kad sam testirao, kad sam radio, provjerio integritet, slično, da li sam dokumentovao. Znači, ona nije operativno učinkovita. Jer kompletna regulativa, standardi, zakoni, sve u principu leži na tehničkim i organizacijim merama. Dakle, ajde da ugrubo tako se izrazim. Znači, tu je negdje suština, evo, ono, na pitanje šta smo radili, kako bi trebali bolje, upravo je taj segment negdje potrebno naglasiti, znači da budemo svjesni i da možda se previše zanosimo. Ima dosta standarda i ono, svi se nekako organizacije standardizuju, certifikuju i slično. Međutim, kad se uđe malo u dubinu operativne učinkovitosti, to baš nije najbolje. Tu je negdje prostor gdje vidim stvarno da treba uložiti dodatne napore u svakom segmentu i od edukacije do najkompleksnijih rješenja. Htio se kažeš nešto, Viktor? Tu sam htio da poentiram na taj deo, koliko, kažem, opet se vraćam na ove naše usluge, koliko treba da budu primenjive i targetirane na određeni segment korisnika. Recimo, evo sad, Zakon o informacionoj bezbednosti. Prva verzija zakona je
tu negde propisivala da se taj zakon odnosi na 20.000 pravnih lica u Srbiji, što je, jeli, ogroman broj. Između ostalog, jeli, propisuje se, treba da se svaka organizacija treba da ima akt o informacionoj bezbednosti. Sad, tu je bilo naravno pomoći od strane RATEL-a u smislu kako to treba da izgleda, ali eto, čisto kao to pitanje za razmišljanje, od tih 20.000 organizacija, koliko je sposobno uopšte da razume taj tekst i da prilagodi? U nekim drugim državama imamo prakse kao što je neka sajber higijena, koja je recimo razumljiva i za male organizacije i za tako dalje. Sad kažem, neću da mračim i da kažem da to nešto nije dobro, ali je, ali zaista je, kažem, ako pričamo generalno i u širenju svesti, edukaciji, sve to mora da bude prilagođeno. Slušaj, koliko statistike nas teraju često na pogrešan put, toliko nas ovakve sesije često teraju na ispravan put, znaš. Ja često, znaš, vidim taj diskonekt, znaš. Kao jedno su statistike, a onda kad dođem na ovake sesije, znaš, i na raznim drugim konferencijama, uvek slušam iste stvari koje kao bi trebalo se poboljšaju, znaš, tako da u principu nije nepoznato što treba se poboljšati. Ja moram da dodam što ti checkboxovi standarda su zapravo pandan onome samo kupi ovaj softver i sve 100% si bezbedan. Samo što je ovo za jednog korisnika, ovo se odnosi na korporaciju. Samo ti uvedi naš standard, čekiraj sve checkboxovi i 100% si bezbedan. Nisi. To je potreban, ali ne i dovoljan uslov da si bezbedan. Znači, zaista, ja sam apsolutno pristalica toga i ako imaš korporaciju koja ima neku svoju organizaciju, hijerarhiju i sve ostalo, ne postoji način da uvedeš informacionu bezbednost na pravi način, osim ako ne pratiš zaista guideline nekog standarda, sa jedne strane. S druge strane, to što si compliant sa standardom ne znači da si bezbedan. To je samo jedan od uslova koje je potrebno da se ispuni. Da, da. I to je potpuno, postoji paralela. Znači, kao što za prilikom razgovora sa korisnicima koji štite svoj telefon, svoj računar, ne smeš da kažeš, ovo i nema glava da te boli, isto tako, ne uvodiš standard da te ne bi volala glava, nego zapravo da bi znao na šta treba da se fokusiraš i nešto što ti je sredstvo da počne da te boli glava na pravi način. I generalno mislim da je dobar način razmišljati o tome ova otpornost o kojoj je Jelena pričala malo pre. Da, i to je jedan, da, rekao bih, možda čak i karakteristika onoga što vidim da više možda se, ne znam, Amerikanci guraju više nego Evropska unija. Na tome da ti polaziš od pretpostavke da će nešto loše se desi. Ali kad se nešto loše desi, kakve su moje šanse da nastavim da ufunkcionišem? Znači, ta otpornost je vrlo bitna i mislim da više treba se razmišljati o toj otpornosti i tim kao pravljenju više linija odbrane, da tako kažem, više busija, nego samo kao, ne znam, da ti je dobro što si štiklirao stvari, onda će sve bude okej. Okay. Zašto znamo da neće? Ja ovde moram da dodam još nešto i neću više na ovu temu. Ja ovde osjećam dve struje, a zapravo to, obe struje su jedan od mojih šešira. Znači, ono što njih dvojica pričaju, to je moj šešir Nova Defensa. Ono što Mina priča, to je moj šešir Orion Telekoma. I kada, ako posmatramo kao telko operateri, znači, da, mi kao telko operateri, nama su korisnici i fizička lica, i SOHO, i small medium biznis, i enterprise, i država. Sa jednom velikom razlikom. Država, large enterprise, čak i delimično small and medium, njima će se baviti sistem integratori. Njima će sistem integratori nuditi isto ono što im mi nudimo, samo na možda na bolji način. Možda ne, ali to tržište je isto. Ono tržište koje nije isto, sistem integratori kao sistem integratori se uglavnom neće baviti SOHO i rezidencijalnim korisnicima, a mi kao telko operateri hoćemo. E sada, meni iz perspektive Nova Defensa i Orion Telekoma. Orion Telekom će i rezidencijalnim i SOHO korisnicima da pruža servise koje je Nova Defensa na neki način razvila, zato što smo sestre firme i blisko sarađujemo. Za druge telko operatere će to upravo biti kompanije kao što su Unicom, Telekom ili Pulsek. Ili možda Nova Defensa, apsolutno nije bitno. Ali sve dok se ne bude fokus stavio i na ovaj deo tržišta koji je SOHO i rezidencijala, za ovaj drugi se ne brinem toliko zato što ima puno kompanija koje će da se bave njima. I njima su i rizici nekako drugačiji i tako dalje. Ono što ja gledam je šta je dobrobit za celokupno društvo, a to je rezidencijala i SOHO.
I sve dok se ti servisi ne budu napređivali, dok se ta svest ne bude podizala, mi se nećemo pomaknuti mnogo dalje. Jer evo, opet ću da budem iskren, mislim, i potpuno transparentan, koliko god to možda ne zvučalo korektno. Evo, pogledajte koliko u Srbiji imate stranih firmi koje su sa stranim kapitalom i tako dalje. Ako ta firma doživi napad, hoće nešto biti mnogo drugačije ovde. Daj mi, a ono što detelko operateri imaju mogućnost, to je da štite građane ove zemlje u njihovim domovima i one SOHO i small biznise koji zapravo treba da budu nekako pokretač svega. Dajte da se posvetimo tome, pa ćemo svi zajedno biti jači. Ovi veliki, za njih se ne brinemo, oni će se uvek na neki način snaći. Pa dobro, jasno, slažem se s tom. Tim velikima, znaš, ono, oni razumeju zašto im je bezbednost neophodna. Da? Dobro, razumeju i za njih postoji puno kompanija koji se njima bave. A ovima telko operateri, pošto u većini slučajeva nemaju ta in-house znanja kao što ih imaju sistem integratori ili dedicated cyber security firme, je neophodna pomoć od takvih kompanija da bi razvila rešenja koje mogu da pružaju takvim korisnicima, ali kompanijama kao što je Nova Defense i kao što su Unicom, Telekom i Pulsek, uglavnom, s obzirom da mi to korisnika ne vidimo kao krajnje korisnika, to jedno fizičko lice, nego je to nešto što je neki servis koji ide kroz telko operatera, drugačiji nam je pristup. Ja osjećam tu borbu u sebi svaki dan i zato sam možda kao spona jednog i drugog u malo jedinstvenoj poziciji, ali osjećam tu borbu i razumem je. Da, jasno. Pa zato smo te zvali. Može. Da kažem, delimično bi se složio sa konstatacijama kolege, obzirom da se tržište mijenja, bez obzira da li se odnosi na, kažemo, small business, rezidencijalne korisnike ili enterprise, da kažemo, government, navike klijenata se mijenjaju. Prvo zbog nedostatka cyber security inženjera, analitičara i slično, kompanije nemaju, nedostatak je generalno. Kompanije, odnosno pojedinci, vide u telko operatirima jedinstvenu tačku za sve servise. Znači, bez obzira da li je on fizičko lice, da li je vladina institucija i slično, on želi da zatvori sa telko operatirom kompletnu priču. Ako uzmemo neku zdravstvenu organizaciju koja nabavlja IoT uređaje od Telekoma, i sad kažemo Telekom, ok, otiđi kod ovog provajdera, pa nek ti on nabaci neki security, kod njega otiđi, nemoj mi to raditi, koliko god je on velik, ta institucija zdravstvena, želi da pojednostavi taj proces. Tako da mislim da će se navike korisnika mijenjati u tom pravcu, da će vidjeti telekom operatere upravo kao jedinstvenu tačku, a kako telekom operater slaže unutar svog lanca kompletnu tu priču, to je, da kažemo, sad taj neki organizacijalni proces. To, da kažemo, klijente ne interesuje. Da kažemo. Hoće, ali te organizacije imaju izbor. Ta organizacija ima izbor. Hoću telko operatera ili hoću cyber security kompaniju. Znači, hoću da mi uslugu pruža, recimo, Telekom Srbija ili želim da mi uslugu pruža Pulsek ili A1 ili Unicom Telekom. Velika kompanija ima taj izbor. Pojedinac nema. On je osuđen jedino na svog telko operatera. Ili da nešto čačka sam, što se desiti neće. Dobro. Mina, tvoj posao sada sigurno nije lak. A kakav će biti u budućnosti? Čemu se nadaš? Šta očekuješ? Na čemu radiš? Šalim se. Ono što svakako dolazi, to je artificial intelligence, Internet of Things, već je tu, ali raste. Opšta digitalizacija svega dama svima donosi više posla. Da li će to biti moj posao ili posao još mnogo? Još mnogo drugih ljudi, da. Ove je pitanje, ali svakako tu ima sve više posla, zato što se više toga digitalizuje, tako se i kriminal digitalizuje. A onda ti ima i posao za cyber bezbednost. Tako da, kako kažem, teško je biti sad prorok i reći gde se tačno kriju začkoljice kojima ćemo se baviti za nekoliko godina. Nešto već sada vidimo, nešto će nam verovatno tek iskočiti. Naravno, tu dolazi i 5G koji će sa sobom doneti neke nove izazove, a možda i neće, s obzirom da u principu, kažem, opšta digitalizacija je ono što nama uglavnom donosi. Novi servisi koji sada postoje digitalni, nove usluge koje su nekada bile opipljive, a sada su digitalne, je ono gde nama zapravo, gde raste cyber kriminal, a time raste i
posao za sajber bezbednost. Da. Tako da u digitalizaciji se krije neizmeren izvor svega. Da. Dobro, Viktore? Pa se dobro, tu je jako teško dati neku prognozu šta nas čeka, nešto u budućnosti. Nisam rekao ni 5 godina, ni 10 tema. Godina, da, samo da. Sam rekao budućnost. Dobro, naravno, svakako to je, mislim da nam je svima jasno i da nam to odmah padne na pamet, da je svakako je AI nešto što je najveći driver nekih promjena. Ne bih da zvučim pesimistički, ali vidim tu mnogo loših stvari na raznim, jel, ravnima tu svakako, kao što je Alfred Nobel napravio dinamit i bio ubeđen da će da doprinese ljudskoj zajednici, civilizaciji na neki pozitivan način, pa nije se baš tako pokazalo. Mi sad trenutno vidimo mnoge benefite, ali sa stanovište cyber security-a, da, te benefite će videti tamo neka druga strana. I to nije samo jedan jedini problem, nego i način korišćenja, ajde da kažem, naše strane, da li će to biti dovoljno transparentno, da li ćemo mi to pogrešno da koristimo. Mislim, vi svakodnevno, ja verujem da većina ljudi koje sedi ovde svakodnevno na neki način koristi veštačku inteligenciju, ali ima jako puno primera, što vidimo opet u radu sa, opet i sa mlađim i sa starijim kolegama, da jednostavno oslanjamo se na to i pogrešno koristimo, pogrešni zaključci se izvlači i tako dalje. Tako da, kažem, to je onako svakako jedna široka filozofska tema, ali tu će biti svakako najviše promjena koju u ovom trenutku mi još ne možemo da sagledamo. Dejane, kako tebi izgleda budućnost? Naravno, budućnost će biti izazovna, tako da, evo, pored 5G, IoT uređaja, naravno, koji postaje naša svakodnevnica. Tu dolazimo do mnogo drugih izazova, bez obzira da li telko operateri nosili kompletnu priču ili bili sastavni dio priče. Imamo skoro da je u Hrvatskoj, odnosno u Evropskoj uniji, trebala početi primjena biometrijske identifikacije prilikom prelaska granice, pa je odloženo zbog tehničkih problema. Da kažemo, svi ti izazove, odnosno primjena svih tih tehnologija nije baš jednostavna, nije tako jednostavno kad se primjeni na široke narodne mase, ali evo negdje gdje će telko operateri također težiti da budu nosioci, odnosno servis provideri svih tih većine digitalnih usluga, kao što su digitalno potpisivanje, decentralizovane mreže, decentralizovani identitet, naravno, i sve to u kontekstu cyber bezbjednosti, da bi postale ne toliko ranjive tačke, odnosno da bi se taj rizik, da kažemo, diversifikacija tog rizika uradila i na klijente. Tako da su to neki trendovi, a i naravno to je posebna grana kao i cyber security, što je, da kažemo, oblast za sebe, veštačka inteligencija, naravno, da će nam pomoći u automatizaciji. Puno pričamo o njoj, a u principu, onako praktično se malo bavimo. Ona nam treba stvarno olakšati neke procese, a sad nešto pretjerano da se zanosimo, nisam u tom nekom fazonu, da kažemo. Tako da to je ta neka budućnost, naravno, sva ta primjena kad se malo sveobuhvatnije uzme obzir, malo teže ide, ali naravno, evo, to je nešto što nas čeka, evo, recimo, za telko operatore također decentralizovani identitet je nešto što je stvarno izuzetna prilika da se ostvari, da građani mogu se autentifikovati, da mogu, da kažemo, nositi digitalne identitete sa sobom, da se smanji taj rizik. To su neki, da kažemo, trendovi koji nas čekaju i ne možemo da izbjegnemo to. To je nešto što u kojem pravcu ide kompletno globalno okruženje, bez obzira na sve ove izazove koji nas čekaju i sa ratovima i sa ekonomskim krizama i slično. Tako pa da, ako preživimo, biće. Ako preživimo, naravno, bit će bolje. Marko? Znači, pitanje je kako vidim budućnost, je li tako? Znači, pa, mislim, da ne kažem, da, okay. Mislim... Okay. Pa evo vidi, ja ću da se uhvatim jednog... Nadam se da je vidiš, stvarno. Da, vidim, naravno. Ja ću da se uhvatim jednog od mojih omiljenih filmova, to je Terminator. Samo ne ono što se desilo u njemu, nego ona rečenica koja kaže no future but what we make. Znači, ja budućnost vidim onakvom kako ćemo mi da je napravimo. Da bi mi napravili, mi moramo da krenemo da je pravimo danas. I sada opet ću da se vratim u perspektivu telko operatera. Da bi mi kao telko operateri mogli da pomognemo našim korisnicima, pritom se opet primarno oslanjam na rezidencijalni i na Soho segment, moramo da radimo jako puno, kao što je Mina rekla, na edukaciji korisnika, moramo jako puno da radimo na razvoju novih servisa koji će biti napredni za te korisnike i da im kroz edukaciju omogućimo čak i da koriste te malo naprednije
te malo naprednije security servise, a onog trenutka kad ga je to napredniji security servis, on omogućava jedan quality of service sve ukupno za to korisnika koji je na višem nivou nego što je sada, samim tim utiče i na njegovo zadovoljstvo, prvenstveno na bezbednost, ali pored toga ima mnoge nus pojave koje su sve pozitivne i smatram da ukoliko svi zajedno ne krenemo još danas da ozbiljnije radimo na takvim idejama, da će to što ćemo napraviti od budućnosti biti ne baš tako šareno. Što se tiče onog drugog segmenta, a to što su korporacije i tako dalje, tu su pravila igre manje više jednostavna, zato što ništa ne sprečava veliku kompaniju iz Srbije da za managed cyber security servise angažuje kompaniju iz Srbije, Bosne, Amerike, ne znam ni ja odakle, kao što i nas angažuju kompanije od tamo, ne znam, od Indije do Gvatemale. Ne postoji nikakva razlika i za te velike opet tržište je globalno i igranka je manje više i poznata. Za ovo telko operater, ono ko će uvek biti zavisan od telko operatera i rezidencijala i SOHO segment, i na njima treba mnogo više da radimo. Slažem se potpuno i ono što pričam već duže vreme jeste da i na državnom nivou ta treba se izdigne na jedan viši nivo. Znaš, dosta smo pričali godinama o ulaganju u digitalizaciju javne uprave i komerci i ostalo, a srazmerno malo se ulaže u cyber security, još uvek. Znači, čak i pitanje da li se malo ulaže, ja to više uopšte ne umem da procenim. Znači, ja kada pogledam kakve to digitalne servise kao država mi imamo, kakve sve šta sve možemo da se uradi, sve to meni deluje fantastično, ali sve dok, kao što je jedan moj kolega lepo rekao na nekom, nije bio vaš panel, možda i jeste, nije ni bitno, da sve dok prosečan Srbin misli da je Milica na 2 kilometra od njega, ili dok misli da će da osvoji novi iPhone 16, ili ne znam ni ja što, i sve dok veruje u takve stvari, mi smo u problemu. Znači, to je ono na čemu moramo da radimo, a on čak i ako veruje u to, zaštita koju mu mi pružamo treba da ga spreči da klikne na to, pa čak i ako hoće. Dobro, ok. Za slučaj da mi nismo pokrili neku od tema, da li ima... Samo pre pitanje iz prvog reda, ja bih, konačno imamo nešto na YouTube chatu, ako mogu prvo to. Može. Jedno, Slobo, ti ćeš prepoznati da li to, mislim, možda ste i odgovorili, to sad davno je stiglo. Ko će koristiti te servere, kako ćete forsirati korisnike ISP-ova da koriste te servere, da li će neki regulator reći da je to obaveza i ko odlučuje šta se filtrira? A, to je bilo za Doleta. Dobro, pardon, ok. Zato što sam kasno video, prosto tada u tom trenutku nije bilo. E, sada imamo nešto svežije. Da li sistem integratori imaju kapacitete da rade na podizanju svesti krajnjih korisnika? E, to je već dobro pitanje. Da li sistem integratori imaju kapaciteta da... Ok, za operatore smo imali nešto. Mislim, nisu kapaciteti, neki postoje i radi se, ali za sistem integratori pitanje. Pa naravno da kažem, dobro, ajde, ja ću pokušati da odgovorim. Povezivanje svesti, kažem, to je onako generalan pojam u smislu celog društva i tako dalje. Što se tiče naših korisnika, da, sistem integratori i tekako tu imaju svoju poziciju. Mi se, naravno, bavimo time, kao što sam i ranije izdvojio, da je podizanje svesti jako bitna komponenta u cyber bezbednosti. Kod kompanije se isto malo menja taj... Malo brže se menja u poslednje vreme da shvataju da je to nešto što treba da se uloži pored ovih tehničkih rešenja. Recimo, mi radimo dosta penetration testova koji uključuju neki socijalni inženjering. To je nešto što je uvek, ako ništa drugo, jako dobar pokazatelj toga koliko ta svest ne postoji. I čak ako se to ponovi ove godine, pa se ponovi za godinu dana, nažalost, rezultati će biti vrlo slični. Tako da jeste izazove neki lokalni efekat, ali je pamćenje, nažalost, kratkotrajno. Sa druge strane, postoje jako dobri mehanizmi, kao što su platforme za cyber edukacije, koje su opet prilagođene i distribuiraju sadržaj zaposlenima
u raznim određenim segmentima koji su opet prilagođeni da forma bude 30 sekundi da se odgovori na neko pitanje. Naravno, nema smisla poslati video 10 minuta, to niko neće pogledati. Nakon čega se mogu se raditi opet neki kratki testovi, ko ne prođe može taj sistem da ponudi neki dodatni sadržaj. Isto tako simulacija tih phishing napada, socijalnog inženjeringa. Opet tu treba istaći da je najbolji mehanizam je kontinualan rad, znači kontinualno ako to ponavljamo i kontinualno ljudi vide da greše, tada to zaista ima neki efekat. Tako da postoje dobri mehanizmi, postoji neki trend ka boljem da korisnici to prihvataju da je nešto važno. Slobo, kod tebe su i nož i pogača. Pre 3 minuta ste probili vreme i imali smo, čini mi se, barem 3 pitanja. Od prvog reda pa nadalje. 4, 5, rodilo. Ti se pitaš. Evo, biraj. Biraj koliko pitanja iz publike, budući da smo već malo probili vreme. Mislim, ok, na redu je kafe pauza i tako dalje, ali... Skratit ćemo kafe pauza. Moderiramo. Može, samo ajde, reci. Da, samo teo kratko da odgovorim. Dopuna odgovore, izvinjavam se. Sistem integratori imaju kapacitete, da, i te kako da skratim sve ovo što je Viktor pričao. Viktor je apsolutno u pravu za sve što je rekao, 1000000%. Sistem integratori imaju kapacitete za podizanje svesti, zato što nam je to posao. Mi ako nismo podigli svest, mi na kraju nismo prodali. Znači, sve što je Viktor spominjao, to je, da, mi smo korisniku objasnili da mu je to potrebno i on je za to platio neki novac. Ako i bude više korisnika, mi ćemo angažovati više resursa. Tako da bi prodali, mi moramo da podignemo svest tom korisniku. Da, apsolutno, sistem integratori imaju kapacitete, ali tu se opet radi o privredi. Ajmo jedno pitanje, pa ćemo onda na pauzu. Kako ćemo odabrati? Ko je prvi digao ruku? Ja mislim da je bio prvi red, Jena ili... Ja, ono kako sam ja primetio. Mislim, ide nam kafe pauza, svako možete pitati još, ali evo, Sloba se pita, Slobo. Jedno pitanje, hoćemo onda prvi red, Jena. Ajde. Prvi red. Idemo, a tu je mikrofon, ide gas. Jena, mikrofon je već došao. Pokušat ću da budem sažeta. Naime, govorili ste tokom panela o mladima, Marko je apostrofirao mlade. Mladi su oni kojima se obraćaju kampanje koje poručuju tvoje samo da surfuješ bez zvezdice, da ništa nije 100% bezbedno. Mladi su buduća radna snaga, platežna kategorija. Slušali smo o klijentima, o korisnicima, to su opet oni u radnoj snazi, oni koji će to biti. Međutim, šta ćemo sa našim sugrađanima koji su stariji od 65 godina, od 70 godina, koji nisu deo radne snage, koji ne prolaze kroz korporativne treninge, a u ovom momentu neka baka priča s nigerijskim princom na Facebooku. Ja verujem da je to pitanje o kom treba malo više da se razgovara, imajući u vidu da ti ljudi koriste aktivno internet, dobar deo njih, servise za razmenu poruka i da su zapravo ugroženi. A da nisu ovaj segment na koji se možda dovoljno obraća pažnja. To pitanje broj 1. Pitanje broj 2. Kontinuirana edukacija, kao što je Viktor pomenuo, ali kakvi su rezultati te kontinuirane edukacije. Znam da jedan ima veliku količinu izuzetno edukativnih tekstova, materijala na svojoj platformi. Koliko su zapravo oni korišćeni? Koliko ljudi zapravo dođe to da čita? I ono što je Marko u nekom momentu rekao, dok neko misli da je Milica na 2 kilometra. Kako i kojom strategijom komunikacije doći do nekog ko misli da je Milica na 2 kilometra, da mu se objasni da je ni Milica nigerijski princ? Hvala. Ajde, mislim da je prvi deo... Možeš. Starije sugrađane, ja se potpuno slažem, to jeste jedan od onako bolnih tačaka. Ono što je naše iskustvo, da tom segmentu tržišta treba zaista pomoć koja je ono hands on. I ti ljudi jako često kada imaju problem dolaze kod nas u prodavnice. I ono gde smo mi prepoznali i videli način i da im pomognemo je zapravo edukacija mreže prodaje. Naši prodavci su prošli security kurseve koji im omogućavaju da kada im dođe korisnik, naravno da im prodaju usluge, ali s druge strane i omoguće im da obrate pažnju korisniku šta treba da radi, kako da vodi računa i da, ajde da kažem, nije samo da mu pomogne, već i da ga na neki način da mu objasni šta treba da uradi. I zaista, što se tiče starijih korisnika, jedini način je s jedne strane da svi mi koji imamo nekog u okruženju da mu pomognemo, a s druge strane, zaista mi kao kompanija to radimo tamo gde ti ljudi dođu. Ti ljudi dođu u prodavnicu. I mreža prodaje je prošla posebne cyber security kurseve upravo da bi bili u stanju i da pomognu ljudima i da prodaju proizvode. Tako da to je, ajde da kažem, spoj te dve potrebe.
Ok, mislim da će... Puno, znači od sada, kad me majka zove da kaže kako platim račune, umjesto da kažem ja ću da dođem da ti platim račune, da je pošaljem kod vas u... Može, mislim, ja moju majku šaljem, ja moju majku šaljem, ona ne želi moju pomoć, to joj je nekako, malo joj vređa ego, i moja majka ode u prodavnicu Knez Mihajlo i kaže, oni meni sve super objasne, mnogo bolje nego ti. No, tako je, oni mnogo bolje znaju, pa jeste. Kaka ti je to sudbina chief information security officer? Tako da, to je jedan od načina. Dobro, ona prevara sa dva pitanja u jednom, to nećemo sada istolerisati. Tako da te statistike ćemo na kafu. Znači, ono da se dođe do tog koji misli da je Milica na 2 kilometra od njega i da mu se objasni da je zapravo naivan, mislim da je utopijska, utopija. Znači, ne treba mu objašnjavati, samo mu treba onemogućiti kada klikne na to da mu se bilo što loše desi. Nažalost, neće upoznati tu Milicu, ali ne bi upoznao ni da je kliknuo. Kad mu se desi da ne upozna Milicu, nego nekog Milana. Drugog Milana, onda će se naučiti sama. Eto. Pa možda neće ni tada. Da, ali... S jedne strane da, s druge strane nije moguće svakoga sve naučiti. Znači, ne možemo krenuti sa pretpostavkom da će... cela populacija apsorbovati ta znanja. Jednostavno ne. Hvala. Molim jedan aplauz za ekipu ovde. Hvala puno.